Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu emisiju Šlic. U današnjoj emisiji pričat ćemo o jakim ženama i o tome kako su ostavile svoj prvobitan posao po strani i krenuli putem svojih snova i osnovale svoj brand. Ugostiću voditeljku, pevačicu i manekinku. U pitanju su Mija Borisavljević, Ivana Baltić i Jovana Koković. E pa dame, dobrodošle. Hvala. Ja sam vas najavila i stala. Baš ti je lepa najava. Pa hvala. E, moram da ti kažem, toliko mi je prijatno ovde, ovde sam ja radila emisije, znaš. I vidiš, nikad ne znaš, bukvalno u ovom studiju, znači nikad ne znaš gde te život ono, odvede. Kao, da li bi verovala da ćeš ti gostovati? Sad sedim ovde kao gost. To je prelepo. Pa prvo da vas pitam sve kako ste. Prvo tebe mi je da pitam kako si. Što? Kao, ja sve da ti kažem zašto te pitam kako si. Ili imaš mučnine? Nemam, hvala Bogu. Bogu, nisam imala ni u prvoj trudnoći, tako da je to, mislim, za da mistifikujemo pitanje. Nije je trudna. nemam sva sreća, i, ali zato mogu da jedem 24 sata dnevno, ništa, nije mi muka uopšte. Super. To mene sve čeka. Ja još uvek pazim što se tiče ishrane i tako dalje. Nisam baš neko ko trenira, ali dobro. Počet ćeš jer ćemo danas o tome pričati. Ne može sve odjedno. Ne može i preduzetništvo i trudnoća, tako da sve ste baš ste pravi. Ne, ali nadamo se da ćete biti uskoro. Sad slušam savete od Mije, pa tako. Upisujem kao note, si izbavi. Ivana, tebe dugo nismo videli na TV-u. I kao comeback. Hvala što si me pozvao. Hvala tebi što si došla. Dragi moji momci, i dalje ste moji, ovo je Magnetic Band i oni će biti večera sa nama, da nam bude lepo i da ne budemo sve žene u studiju. Dobrodošli i hvala vam što ste ovaj deo ekipe ovog Šlica. Bolje da, zaboravila sam da kažem da smo Šlica, ne Špic, tako da. Tema današnje emisije su brendovi, odnosno jake žene koje su uspele da ostvare svoj san i da pokrenu određeni brend. Smo to tri... Da, sam upravo htjela pitati, su mi ja. Pa, nemojte da se stidite, to je sve ok. Sve ste različiti, zato sam vas pozvala jer svaka je krenula nekim svojim putem. Ti si otvorila svoju kozmetičku liniju, ti si Ivana krenula da kreiraš i dizajniraš garderobu. A mi od tebe smo i očekivali da ćeš krenuti nešto sa sportom, pa eto, to je fitness studio. Tokom cijele emisije ćemo pričati o tome, ali sad bih volila ljudima koji ne znaju čime se bavite kao po strani. Inače kao nebitno. Da kažete čisto par rečenica o tome, to ja znam, ali da uputimo ljude pa ćemo nastaviti kroz cijelu emisiju da pričamo o tome. Ko će prvo? Pa evo ja ću. Ajde. Ja imam modni brend, zove se e-brand ili i-brand, kako kome odgovara. Meni je zamisao bila da pravim haljine koje su udobne od prirodnih materijala, a da možeš u njima, evo, da dođeš u emisiju, ako staviš, ne znam, neke dobre minđuše, obuješ tikle, a možeš i u patikama da ideš bilo gde. I to se nekako baš potrefilo sa ovom koronom. Znači, ne pravim haljine za neke glamurozne događaje, nego baš onako da može svaki dan, a možda može i uveče, zavisi kako to nosi i kakva je prilika. Tako da, baš sam srećna nekako zbog toga. Ali, u stvari, na prvom mjestu jesam ponosna na sebe, zato što to je nekako iskok i uopšte nisam razmišljala šta će ko da misli, da li sam ja prethodno pokazivala neki interes za modu i u emisiji. Iskreno nisam, zato što sam ja brinula šta ću da pričam i ko su mi gosti, a nekako sam prepuštala stilisti to da radi. Ali taj interes se zadnjih, na primjer, 5-6 godina javio i onda sam pomislila, idem za svojim interesom, pa ćemo da vidimo šta će da bude. I bukvalno ono, nisam znala da li će iko da ima interes da kupi tu haljinu i kako će to izgledati. Ali eto, baš je dobro. Kad smo kod tih interesa, Mija, ti si mi pre početka emisije rekla da je nevjerovatno ludilo što se tiče tvog fitness centra. Prošlo je samo 6 dana od kada si otvorila. 4, danas je 4. dan. 6, pošto je nedelja. Kada se računamo. Nema veze, matematika mi je koliko toliko. Kaži mi, kako su žene krenule uopšte u celu priču? Su došle, rekli ja hoću da smršam ili... Žene su potpuno poludile za Mija Body Space-om. To su, mislim, neke inovativne sprave koje vam jako brzo pomožu da skinete više kilograma i izgubite mnogo kalorija za pola sata, topite se, znojite se, stiče se dobra kondicija, znači nije naivno, mora da se odvežba, da se odradi trening, ali se postižu neverovatni rezultati i mislim da tradicionalne sprave već polako mogu da idu u penziju u odnosu na ove. Mija je prva u Srbiji koja je to. Da, ja sam to stvarno htjela ovdje prenesem, ja verujem da će taj kondicija
koncept da zaživi sada na velika vrata. Ja sam, mislim da kažem, začetnik te neke ideje. Ja ću taj svoj brend unapređivati u još mnogo segmenata, ali mislim da definitivno ljudi treba da se susretnu sa tim i da svako to treba da proba, jer je dobro i za detoksikaciju i generalno ne samo za izgled, nego i za zdravlje. I žene to, naravno, kad su čule, ja sam posle jedne emisije to prezentovala, ja imam dnevno preko 150 pitanja, poruka, vežbača, već postajemo mali, pošto imam samo dve glavne sprave i već postoji neka ideja za širenje. Ljudi traže franšize van Srbije, van Beograda i mislim tu će se zaista razvijati to na mnogo višim nivoima. Same sprave ćemo vidjeti tokom emisije. Mi smo otišli u studiju da ih vidite. Bili smo u studiju, tako da ćemo i vidjeti njih. Jovana, ja bih tebe prvo pitala, kako si došla uopšte na ideju da napraviš prvenstveno ruževe? To ti je prva stvar koju si radila. Da. Pa ja sam krenula od ruževa jer je ruž definitivno moj omiljeni proizvod i nešto što ja imam minimum 10 ruževa u svojoj torbi. Znači, zlu ne trebalo. Ne znam zašto, zato što prosto volim da mešam. E sad, to je bila ideja negde kada sam pokrenula brand. Htela sam da to bude jedan proizvod, da uložim prosto celu sebe, da to bude nešto što ću imati i što će moći da se kombinuje i za dnevne prilike. U to vreme sam se jako puno slikala i radila. I sada, ali je totalno drugačiji koncept rada, jel tako? Jer je mahom sve oko moje kompanije, a ranije je to bila saradnja sa mnogo brendova, mnogo putovanja i uvek mi je trebao taj neki proizvod u torbici gde mogu da ga stavim, na primjer, i ovde, da mi to bude odjednom rumenilo i tako to, znači, jeste sve. Tako da nešto, ta ideja se rodila, kažem, zbog tog načina života u to vreme, da ja uvek imam nešto što je moje, ali bih volela da i devojke, naravno, imaju to nešto što je mene oduševilo, je li tako? Ideja je bila taj neki, ja sam ga zvala topljeni ruž ili kako god, znači da imamo tu neku punu pigmentaciju i devojku koja će u jednom potezu da ima taj neki glam efekat i tako dalje. To je bila neka moja inspiracija i stvarno je prelepo zaživelo, a da ja nisam, ja sam samo videla taj proizvod i sebe i tako nešto kako sam ja tu radila, još nisam znala kakav će odziv, da. I kako će uopšte devojke reagovati. Do te mere nismo mogli da postignemo i onda tu već kreću neke stvari koje ja nisam znala, pozadina priča i tako. Ja sam više za ovaj kreativni deo, ali bože moj, uči se sve. Kada voliš, postoje neke stvari koje ne volim, koje su pozadini, papirologije i slično. Da, pričat ćemo i o tome. Ali naravno, da. Ali ova želja za estetikom, za estetski, lepim, tako, tim stvarima je u stvari moja vodilja, inspiracija. I žene. Pa divno. Koje su moja inspiracija. Meni je drago što možemo i drugim ženama da damo podstrek da i one slede svoje snove i da krenu u nešto novo i drugačije. Pa upravo to. Upravo to. Nije stvarno ni naivno ni lako kako sam ja mislila, na primjer, 2018. godine, jer sam prosto se bavila drugačijim načinom. Poslovala sam drugačije. Imala sam agencije koje zastupaju, koje sve to pregovaraju za mene, pa sam se ja samo, jel te, pojavljivala na slikanju. A sad je sve potpuno drugačije. Da, sada sam ja sve to iza i plus ispred kamere i tako dalje. Tako da, opet kažem, nije naivno, ali kad se voli, onda ta pasija i želja i tako dalje vodi tamo dalje. A kad onda imamo i finalni proizvod, pa i reakcije ljudi, onda je to wow. E onda je to kao, imalo je smisla. Verujem da volite i muziku, tako da želim da... Ma jok. Pevačica. Možeš ti slobodno sa njima da... Momci, vi ste na redu, izvolite, oduševite nas. Možemo za početak jednu našu. Jednu, ako je ona koju ja volim, to je to. Od početka. Zatvaraš oči kao pred kišu prozore, ne govoriš ništa, oboje ćutimo do zore, osjećam nemir, duša od bola zadrhti, dok lijepa ćutiš u tišini. A nekad je bilo dovoljno samo lutati, ruku pod ruku. Mi osmijehom sve smo pričali, kako se sreća brzo ko novci potroše, kad odeš nemam kome reći, volim te. Ja ostaću na istu.
Sa drugom neću tražit sreću, ako te nekad život skrene. Svrati kod mene i neka boli srce moje, jer samo zna za oči tvoje, pa ako te nekad život skrene, ti svrati do mene. Kad je bilo dovoljno samo lutati ruku pod ruku, mi osmijehom sve smo pričali kako se sreća brzo ko noci potroše. Kad odeš nemam kome reći volim te. Ja ostaću na istom mjestu, sa drugom neću tražit sreću, ako te nekad život skrene, svrati kod mene i neka boli srce moje, jer samo zna za oči tvoje, pa ako te nekad život skrene, ti svrati do mene. Ako te nekad život skrene, svrati do mene. Hvala. Sad hoću da vas pitam, ovu pesmu je radio Sergej Ćetković. Tako. Pa ajde malo ispromovišite, čoveče, ispričajte nešto o tome. Znam da ne volite, ali vreme je. Naš treći singl, po redu, radio Sergej Ćetković. Pesma izašla krajem prošle godine, ali izgleda kao da izašla pre dva dana, zato što se ništa nije desilo ove godine, pametno. Tako da, to otprilike to. Nama je uvijek nova, tako da. Ali spremamo i tražimo novu pesmu, tako da u procesu. Srećeno, možda će raditi Lexington. Pa nikad se ne zna. Ja se nadam Vuksi. I mi se nadamo. Vidjet ću. Pa dobro, to je baš lijepo. Interesantno je da je ova Sergejeva bila namenjena prethodno za Lexington, ali... Ste vi ipak pre njih. Na kraju, da. Vi ste pre njih. Mlađi, brže. Oteli ste. Pa normalno. Evo pa da. Srećeno da nađete tu pesmu i da sledeći bude hit i da je promovišemo ovde. Nadamo se. I nastavljamo u tom ruku. Ivana, htjela bih tebe da pitam, koliko je bilo potrebno odricanja? Dobro, ti si, ajde da krenemo od početka, ti si radila emisiju na Pinku i odjednom si se, mislim odjednom, jeste relativno odjednom bilo to da si se povukla iz javnog života i ono, nije te bilo nigde do sad, do trenutka kada si krenula da izbacuješ svoj lični brend. Mada ti ni tu nema po medijima u smislu da si krenula na velika vrata da pričaš o tome, nego sve preko društvenih mreža. Šta je to? Zasićenje? Šta se desilo? Zašto si? Ja sam u jednu trenutku, to je, što se tiče rada na televiziji, to je stvarno meni postalo prenaporno. Ja sam imala i modnu transformaciju, i kuvanje, i šest gostiju, i igrice, malo dete kod kuće. Znači, meni je to bilo stvarno nekako kao dan mrmota, bukvalno. Svake nedelje mora to nešto i tako skoro 20 godina nazad. Bukvalno sam osjetila potrebu da nešto promenim, da nešto novo naučim, da promenim ritam. Pa šta bude, bude. Eto. I to se desilo, to sam uradila. Malo sam odmarala u početku, bila sa detetom, posle sam krenula u celu ovu priču. Bukvalno peške, ono, Google, vele prodaja materijali. Ali jeste našla inspiraciju za to? Ja sam osjetila potrebu da ja imam šta da obučem kad ustanem ujutru i kad hoću da izađem iz kuće, a da ne razmišljam da li sam sređena. Čak mi jedna devojka napisala na Instagramu, volim tvoje haljine zato što u njima nikad ne razmišljam da li sam sređena. Znači, nisi mnogo sređen, ali onako imaš neki šik moment, a udobno ti je. Znači, ja imam dosta tih nekih duks haljina, kao navučeš samo, dole možeš patike, čizme, šta god i osjećaš se udobno. Eto, bukvalno sam imala potrebu da pružim sebi i ženama to nešto što sam ja mislila da je cool i da će ići dobro. Tako da, eto, to je neka glavna misija. I isto sam tako zamišljala da napravim tu haljinu koja je kao 24-hour dress, znaš, da može da se nosi od ujutru do uveče. I eto, i dalje radim na tome i mnogo mi je zanimljivo. Mislim, ima dosta dodirnih tačaka. Kreativno je jedno i drugo. S tim što sada u ovom poslu, znači ja ne moram svake nedelje da izbacim novi model, nego pratim neki svoj ritam. Znaš, ja napravim, na primer, 5 modela i izbacim samo jedan, zato što mi je taj jedan ono kao wow, sviđa mi se.
A, na primjer, kod TV emisije nije tako. Možeš da neka emisija ne ispadne onako, ali baš nešto kaže, ali mora da ide, znaš. Tako da ima dosta sličnosti, stvarno. A šta je bilo pitanje? Ja sam ispričala što sam ja htjela. Ne, pitala sam vezano za odricanje. Koliko je potrebno odricanja da bi se došlo do nečega? Ali dobro, ti si nam rekla da, i da si se povukla stvarno, i sve ostalo. Znači, da li je kao ne? To bukvalno nema nikakve veze. Znači, ja dobro, ti si odustala od jednog posla, odnosno povukla se i rješila da se pozabaviš nečim drugim. Povukla se, nisam odustala, ne gledam, ne znam šta će biti i da li će nešto ponovo da se namesti. Znam da imam, već 2 godine imam neki super koncept, ali uopšte ništa ne jurim u tom smislu, ništa dobro, ne radim. Dobro, sad je prioritet ovo. A ovo mi bukvalno samo teče, ide i uživam i ništa mi u tom smislu nije odricanje. Stvarno mi je, čak me i te krojačice sa kojima sarađujem i tako pitaju, kao, što se ne vratiš na televiziju, što se ne vratiš na televiziju? Ja kažem, ljudi, ali meni je ovo, ja mnogo uživam u ovom. A, pa dobro, ako voliš, dobro. Mija, ti jedva čekaš da se vratiš na nastupe ili si rešila da se malo povučeš? Dobro, sad si u blagoslovenom stanju. Meni se tako sve iznameštalo sada. Prvo, kada se potrefilo ovo sve što je, mislim, sa ovom koronom, modernom koronom. Dobro, valjda se završava sa krajem 2020. Ne znam. Mislim, prva stvar koja se dogodila je da je zabranjeno pevanje, što nikad niko nije mogo da pretpostavi. To isto kao kad bi sad mi pretpostavili da će biti zabranjena komunikacija između ljudi. Ljudi neće smeti da govore jedni s drugim. Mislim, to je toliko bilo verovatno. A je li tebe to navelo? Cijela ova situacija, je li te ona navela da ti kreneš u sobstveni biznis ili si ti o tome razmišljala? Ja sam uvek imala u sebi osjećaj da ja mogu još nešto i više i da ja nisam, ja kad neki teren prečešljam 100%, kad ga znam na pamet i žmureći, ja imam potrebu da idem dalje. Ja sam negde, znači, 20 godina je sljedeće godine kako ja pevam, 12 godina televizijske karijere. Ja sam tu već onako ušla u neku rutinu. Jeste da je svaka nova pesma i svaki novi album izazov, da se muzika menja i tako dalje, ali sam ja nekako sam se tu zasitila, učaurila. A imala sam utisak da stvarno mogu da dam još neki maksimum od sebe i uvek je to bilo kod mene vezano za sport. Svaka neka ideja je bila vezana za sport. Ja sam i završila fakultet za management za fitness i ta diploma je skupljala prašinu. Ja sam stvarno mislila da to meni u suštini nikad neće trebati, ali majka je govorila neka stoji. I evo stvarno, znači, definitivno jedina stvar pored muzike koja mene zanima je definitivno sport, ali nisam nikad htjela da to bude nekako i šablonski i nešto što, mislim, da šta sa ja budem instruktor ili što, razumiješ. A čekaj, koji je bio presudan trenutak da ti kažeš to je to? Presudan trenutak je bio kada sam se osjetila bukvalno da sam u nekoj bezizlaznoj situaciji i kada kao ne vidiš svetlo na kraju tunela, kada ti se sve onako sroza i psihički i svakako dotakneš dno u svojoj glavi, mislim. Ja sam se stvarno tako osjetila ne odmah na početku korone, već tamo kada je krenuo onaj drugi talas. I kad sam shvatila, znači definitivno smo najgori, znači definitivno smo najnebitniji i definitivno bez muzike može da se živi, što je normalno. Ali nije lepo živjeti bez muzike. Pa nije lepo i nije lepo da se nekome oduzme posao posle toliko godina i tako dalje. Za mene je to bilo i tužno i stresno i ljuta sam bila, ali nemaš na koga da se ljutiš i onda si nemoćan. I onda sam rekla, ništa, imaš dve opcije, da plačeš. Što si verovatno i radila dok nije došlo do trenutka. Pa nisam plakala ni jednom. U meni je više taj bes, ali taj bes kad imaš u sebi je super nego ravnodušnost. Je te tera da uradiš nešto drugo. A opet nisam tip da čekam da zavisim od nekoga. Nikad u životu nisam zavisila ni od koga i sad ne mogu da čekam tamo nekog da dođe i kaže, aj sad možeš da pevaš. Ja ne znam da li će to da bude za mjesec dana ili za 15 godina. Mislim, u suštini ne prihvatam takav život. I rekla sam, definitivno sam izoštila mi se intuicija od svog tog haosa i videla sam na internetu te sprave. I kažem Bojanu, ja čoč, šta je ovo? Ja nisam videla ovakvu traku za trčanje, ovakvu biciklu. Ja ovo moram da kupim, da imam kući. Pošto ja definitivno, mislim, ja sam za sport, sačuvaj Bože, imam i kod kuće imam traku za trčanje i Bojan i ja stalno treniramo, imamo i džak za boks u dvorištu i mislim svašta nešto. I mi kad smo to izgooglali, sve nas je vodilo na Poljsku, odatle su sprave.
Mogu samo da zamolim režiju da sad pogledamo te sprave o kojima priča Mija i da onda možeš da nam i objasniš o čemu se radi. Sad će to režija da spremi, ti izvini, nastavi. Da, nastavi pa ćemo mi pogledati to dok pričamo. Ništa, došli smo tako. Evo su. Da, gledamo sad. To je Mija Body Space. Da, ovo je moja radnica, inače fitness instruktorka koja je zadužena tu za vežbače. Znači, tamo u studiju postoji instruktor, znači nisi ti sve vreme tamo. Tu smo i ja i Bojan za početak jer moram da upoznamo ljude sa konceptom dok se oni sami ne naviknu šta je to Body Space. Šta je to? Da ispričam slobodno, da, naravno. Ovo je najnormalnija traka za trčanje. U drugoj prostoriji se nalazi bicikla koja se nalazi u kapsuli sa infracrvenim zracima i vakumom. Vi se obučete najnormalnije kao za trening, uđete, krenete, šetete na traci. Infracrveni zraci vam podižu temperaturu do 40 stepeni, gde vi kada hodate imate subjektivni osjećaj još i veći. Znači, unutra je kao u maloj sauni. Vakum prsluk vam daje dodatni otpor, gde može da se podešava od do da ide otpor. Malo vam je teže da hodate nego na običnoj traci i nenormalno se znojite, za pola sata se gubi 1000 kalorija, može i preko 1000. Osim što se znojite, znači stiče se i dobra kondicija, izbacuju se toksini, tope se masti zbog cele te vrućine, izlazite potpuno mokri i ovo je ta bicikla koja po istom principu funkcioniša. I onda se ide na ovaj Madero roller koji je napravljen po principu maderoterapije. Također ima infracrvene zrake, znači on se zagreva dok se masirate, duboko prodire u kožu, izbacuje celulit na jako efikasan način. Posle par sekundi kreće dotok krvi, peckanje, svrab. Kao mravi, što se kaže, ono kad se moriš kao mrave. Da, razbija masne naslage i vrši se kao drenaža i oblikovanje tela. Tu možete da masirate sve zone koje su vam kritične, butkice, stomak i tako dalje. Vidim nas sve već kod Mije. Sutra. Statistike u Poljskoj su da se na ovim spravama može izgubiti od 5 do 15 kg mesečno. E sad ja moram jako oprezno sa tim ciframa da baratam, zato što ljudi ono, za koliko ću ja da izgubim 15? Znači, ne znam šta radite kod kuće i zbog toga mi imamo i nutricionista u sklopu našeg centra, znači koji prati vežbača svake nedelje, menja jelovnik na nedelju dana. Ako neko stvarno hoće da postigne tako vrhunske rezultate, naravno da ne može da se krka pljeskavica posle toga. Jeste pojenta da potrošite više nego što ste uneli, ali ne možemo baš sad ni da preterujemo. I da, ono što sam rekla, podsjetim šta sam počela. Za Poljsku, pre što smo videli. Da, otišli smo u Poljsku i posjetili fabriku njihovu. Shvatili da to postoji tamo već 5-6 godina i da su ozbiljni rezultati na tim spravama. Do sada su se izvozili uglavnom u Mađarsku i po nekim privatnim jahtama u Dubaji, Dohu i tako kod nekih bogataša su uglavnom završavale. I eto kod nas. I ja kažem ništa. Oni kad su videli da sam javna ličnost, koliko imam pratilaca na Instagramu i tako dalje, poverovali su u celu priču da ću ja to jako dobro prezentovati u Srbiji. Srbija im je bila zanimljivo tržište. I tu smo potpisali ugovor o ekskluzivitetu za Srbiju za narednu godinu. Dakle, samo ja imam pravo da uvezem ove sprave kod nas, ali pod uslovom da se širim. Tako da, eto, mi imamo ponude i za franšize. Mislim da će Mija Body Space da se proširi na dosta mesta, kao što sam već i pomenula na početku. A ono što je meni najbitnije od svega, da ljudi koji su došli prvi put, da su se odmah zakazali za paket od 12 termina. Znači, ne postoji ni jedna osoba koja je došla, izašla iz prave, završila trening i rekla, pa dobro, ajde, razmislit ću. Znači, uopšte ni jednog momenta. Sjajno. Jovana, sad ne znam koliko ljudi znaju o tvom životu. Ti si radila. Sad ćemo da pričamo i o tome. Idealna prilika. Idealna prilika da kažeš. Da se predstaviš u najboljem svetlu. Ti si radila u vrtiću. Pre cijela priča. I onda si odlučila da ideš u Ameriku. Tamo si krenula da se baviš modelingom. A i među prvima si bila u tom blogersku influence svetu. Da. I onda si se zaljubila. I tako. Sa ove tačke gledišta mi to izgleda kao da je mene svet vukao.
rekao da ja nađem supruga, dovedem ga u Srbiju i kao... Krenete da radite. Da. Od prilike. Ne, šalim se. Baš to što su i one rekle. Dođe prosto u svakom poslu do nekog zasićenja, gde mi je jako drago da sve više žena osluškuje svoju intuiciju, prati taj neki unutrašnji glasić i hoće, pored svih tih nekih turbulencija životnih, da ipak proba nešto novo i tako dalje. Nekako je to pre uvek bilo za muškarce, jel tako? Dok se sad i žene sve više onako, hajmo reći, okuražuju, jel tako? I meni se to jako sviđa. Jako volim da vidim, smatram da smo onako jaki pol. Podržite me. Mislim, to je izlazak iz nekog kalupa u smislu da mislim da i dalje živimo u zemlji gde dosta ljudi veruje i želi taj državni posao, sigurnu platu, siguran odmor i tako dalje. I negde to kao, znaš, ono... A ja, na primjer, to nikad nisam smatrala pozitivnim, nikad me to nije privlačilo. Mija, ti nikad nisi imala državni posao. Pa samo od sebe. Pa ne, vrlo se vidi da od toga želimo da bežimo. Mislim, ne postoji osoba koja može da napreduje toliko u tom poslu od 9 do 5. Ništa strašno od 9 do 5, ali je jako bitno, na primjer, ja sam postepeno radila. Jako je bitno da osluškujete i tu drugu stranu. U smislu da možda u vama čuči neki kreativni genije, a uopšte ga niste, jel tako, malo probudili i tako dalje. A da li ste imali sve tri, to hoću da vas pitam, da li ste imali one osobe koje su vas odvlačile od toga i rekla, ja, ma daj, šta ćeš to da radiš, ako to će da propadne, nemaš ni te pare. Da, daješ otkaz u državu, pa gde ćeš, pa kako ćeš od nule, pa kako ćeš ovako, pa mene stvarno ništa nije interesovalo. Ja sam prilično videla sebe, neko sam znala da ću da ostvarim sve što, jer smatram da vrednim radom može svako bilo šta. Šta god da je cilj i ne postoji ništa što je nedostižno zato što je sve za ljude. Znači, ako to ja nešto mogu da vidim čitavu tu vizicu tamo negde, pa pratit ću je dok ne stignem do tog polja i dok onako. Ne kažem da je put do tamo lak uopšte. Bilo je 1000 padova, 1000 ono gde prosto poželiš da odustaneš ili misliš da je to prevelik zalogaj za tebe i tako dalje. Oli, bože moj, usponi padovi, pa kažem, eto i taj, pomenula je Mija malo pre, mračni period gde shvatimo neke stvari, pa padneš malo, pa se podigneš opet, pa uspomaš prijatelja. Imamo u životu nevezano od posla te uspone i padove. Naravno, ali hoću da kažem da baš to nije uopšte iz tog perioda nekog najtežeg gde onako stisne prilično, se dosta uči i osluškuje. Znači, šta je ovo što je mene spustilo toliko? U to vreme, ja kažem, ja sam videla da ja putovala sam jako puno i koliko god to imalo lepu stranu što se tiče tog Instagrama, pokazati, na primjer, gde sam ja, ja sam ovde, ja sam onda, za ljude koji to vide, kao i svaki javni posao, tako je. Ja sam sa ovolikom torbom išla na svoje to slikanje uz 1000 outfita, sama sebe šminkala na plus 40, šminka se topila i slično. To niko ne vidi. To vide samo ljudi koji čačkaju Instagram i na kraju samo ako odrade, jer prosto traže još nešto više i tako dalje. Tako da kažem, videla sam da će to prosto, dajem sebi period, 2 godine, da odradim nešto što sam htjela, da vidim svet, da pokupim svoje moguće iskustvo, ali i da ga usmerim kasnije na neko svoje. A ko su bile osobe koje vas nisu podržavale? Mija, si imala ti neko ko te nije podržao u ideji? Ok, imaš supruga pored sebe koji ti je podrška i s kojim ste ušli u celu priču. Ja sam po tom pitanju sujeverna i ja sam Bojanu rekla, mi ćemo da radimo to i to. Nemoj slučajno da se nekom rekao. Znači, to možeš da kažeš kad budemo trebali da otvorimo. Ili samo ljudima iz posla i samo onima. A prvo mene pita i ako je neko iz posla, da li tom smemo da kažem? Da. A čekaj, si generalno sujeverna ili samo sada? Ne, samo sam za te stvari. Znači, kad imam neku ideju, ako se to rasprši i ti kroz te priče proživiš to ko da se već desilo, pada tu energija, tu ti se uvek nešto izjalovi, ovaj ti nešto poželim, pa što se ja tog nisam setio. I tu nekako taj univerzum to sve začara. Ne volim ja to nikako i ja dok ne uradim i dok ne ostvarim, ja nikome ne govorim ni majici. I tako da moja majka, na primjer, zna uvek da šta god da se dešava, dobro, neću ništa te pitam. I onda kad se nešto desi, a to je, jer ona je već naučila i navikla na to. Ivana, kod tebe kako je bila situacija? Pošto sam videla tvoju reakciju kad sam rekao, ti neko rekao ne, nemoj, ti sam rekao da jeste. Imala sam podršku u nekoliko drugarica, ali porodica, moj suprug mi je rekao,
šta radiš, da li si normalna žena? Jel ti to, izvini, jel ti to teže što ti je baš suprug osoba koja je tvoja bila? Ne, meni je sad bilo tako dobro da ja njemu to pokažeš. Ja to mogu. Bravo. On sad ćuti i kao gleda kako... Kako sve to dobro ide i ništa nema više nikakvu zamerku. Ali ima to čuđenje okoline, prosto postoji. Ja imam i 44 godine, kao sa 44 godine krećeš... Kada je rekla 104, 40. Dobro, ali jeste, ja ne znam, ljudi, ali stvarno u mojoj okolini, čini mi se u Srbiji, to jeste malo čudno da kao menjaš, krećeš nešto iz početka, nešto pošto je potpuno... Da krećeš iz početka, ljudi smatraju kao hrabrost, pogotovo za vreme korone, na primjer, ili generalno... u zadnje vreme. Jest. Tako da ništa to mene nije omelo. Moja mama je bila protiv. Mislim, nije protiv, nego se prosto čudi. Kako sad to? Otkud to? Moja baka takođe. Da, to je nevjerojatno da imaš podršku više prijatelja nego porodice. Ali važno je reći ljudima da se stvarno ne obaziru. Samo da slušaju sebe i... I imam, na primjer, dosta prijateljica koje su neodređene kojim putem će da krenu u životu. Ja im uvek kažem... Šta radiš najbolje? Šta te zanima? Šta gledaš na televiziji? Šta gledaš na internetu? Šta čitaš? Šta ti je hobi? Šta ti je hobi, bukvalno. A i slušati nego svoju intuiciju. Mislim da je to jako bitno. Jeste. Evo, upoznala sam devojku, na primjer, koja ima taj siguran posao, ali ona je fantastično stilizovana. Ja sam bukvalno svaki put ono je gledam, ja kažem, pa jesi razmišljala nekad možda nekim tim putem da kreneš? Ona tako priča o tome bojažljivo da vi vidite da će se to teško desiti. Ali eto, to je to u stvari taj korak koji neki prvi koji moraš da napraviš, da imaš tu neku inicijalnu hrabrost da nešto u tom smislu uradiš. Mislim, eto, isplati se, ajde da kažem tako. Mislim, i onda ne postoji onaj kao teški ponedeljak, znaš, ono kao... Je li tako? Pa to je poenta u stvari ne samo uložiti. Svi mi dođemo do nekog novca, pa sad smišljamo, na primjer, šta bi to bilo... Kako će se razviti. Da, da. I kako to. Ja uvek isto tako kažem tim, ajmo kažemo, nesnađenim drugaricama koje su i ovo bi i ono bi, a ništa ne bi, a bojažljivo je kad dođe do momenta i tako. Ja uvek kažem šta je ono što radiš, a ne doživljavaš kao posao u toku dana. Samo ono, na primjer, gde možeš da izgubiš sate. Možda to provodiš vreme na kompjuteru koje mene lično smara, na primjer, generalno ja ne volim toliko, jer mi je to odmah jednako posao. Pa onda znači to kao ne, ajmo da se sklonimo od toga, ajmo malo u prirode, ajmo ovo. Da se prosto pravi taj balans da može čovjek da postigne i taj moderan način života, a opet s druge strane. A na primjer imam drugarice koje olako provode po 10 sati, a pritom nemaju posao. Kažem, pa ti bi bila sjajna za neku rad od kuće, pogotovo danas, na primjer. Zašto da ne? Neke kompanije umiru za takvom osobom, možeš da nađeš, ili tako? Ne mora da znači, ali eto, samo malo da se osluškuje. To je moja poruka. Pored vas tri ima i dosta žena koje su osluškivale sebe i krenule tim putem. Jedna od njih je i Maja Berović, s kojom smo pričali o njenoj liniji koju je izbacila pre nekoliko meseci. Kolega Ilija iz WhatsAppa je uradio jedan sjajan intervju s njom, pa da pogledam. Plešem sa tobama, preko tvoga ramena ga gledam. Anđel ili brat, ko sam više i ne znam. Kaži mi, kako je došlo do toga da osnuješ svoj brend Maja Beauty Line? Došla sam na ideju, naravno, sa mojim saradnicima da to bude make-up linija. Naravno, nisam ja nikakav make-up stručnjak, niti sam šminker, ali uvijek mogu o make-upu da pričam iz nekog svog ličnog iskustva, pošto sam žena koja se godinama šminka i koristila sam zaista uvijek najbolju i najkvalitetniju šminku. Šta je to od šminke bez čega Maja Berović ne može? Pa definitivno maskara. Mislim, ne može, može, ali nekako mislim da je maskara za sve nas žene nešto što moramo imati i sjaj za usne. Ili ti karmi. Ali imaš možda povratnu informaciju šta je to što devojke najviše vole iz tvoje ove kolekcije Maja Beauty Line? Pa mislim da definitivno najviše vole paletu, koja je zaista sjajna i pigmentovana i boje su takve da prosto mogu uvijek da ih nose. A zatim eyeliner. Eyeliner je nešto što je definitivno stvar koju žene koje stavljaju eyeliner moraju imati, jer je super precizan i super crn.
Tvoja paleta, ako se ne varam, sad ne znam, to su tačno senke, mislim da nosi nazive po tvojih pesama sa novog albuma. Koliko si ti generalno učestvovala u izradi same te... Ja sam učestvovala u svemu, od toga da sam birala teksture za karmine i maskaru i sve ostalo, pa do tog nekog vizualnog identiteta šminke. Super mi je to da mi se sjenke zovu po pjesmama i mislim da je to nešto onako što je jako dobro i što moji fanovi jako vole, što sam eto svoje pjesme negdje provukla i kroz tu make-up liniju i super mi je to, ali mislim da ako sljedeću paletu budem radila, da možda neću imati dovoljno pjesama, tako da moram da vidim šta ću. Morat ćeš opet izaš album pa šminu. Da. Kažem isto, mnoge tvoje koleginice poput Emine Jahović, Nataša Bekvalac, također su se oprobale u tome, izbacile su neke svoje proizvode. Mislim, u čitavom svijetu žene rade, imate jednu Rijanu, imate Selenu Gomez. Jesi probala možda nešto iz njihove kolekcije? Nisam, ali imate, mislim, to je sasvim normalno u svijetu i ja ne vidim razloga zašto bi kod nas bilo nenormalno. Uglavnom sam birala žene koje vole moju muziku. Nekako sam... I naravno one žene koje su se meni najviše sviđale i kojima bi mogla da povjerujem u to što rade. Tu je naravno i jedna Luna i... Lea Stanković koju obožava. Tokom tih videa imali smo dosta puta prilike da te vidimo skroz bez šminke. Da li imaš taj problem da se recimo pojaviš skroz u opuštenom izdanju? Pa nemam, pa vidjeli ste da ja da sam imala bilo kakav problem sa tim, ja se nikada ne bi snimala. Mislim da svaka žena koja ima neki problem, naravno da se neće snimati. Ja mislim, nemam ništa protiv toga. Mi smo svi živa bića i ne trebamo se stiditi onoga što jesmo. Ni svoje kože, ni svojih mladeža, niti fleka, niti bora. Prosto to smo mi. Šminka je tu da nam pomogne da to sakrijemo. Ali mislim da svaka žena treba da bude zadovoljna sa sobom i sa onim što je ona iznutra, jer možete biti koliko god hoćete lijepi, njegovan i sve ako ste truli iznutra. Ima neko koga ne bi voljela da nosi tvoje proizvode? Pa nema, svako može da nosi. Mislim, možda ima neko kome ne bi poklonila, ali mislim, svako može da nosi. Da. Anđeli i brat, ko sam više i ne znam. Koliko je skupo danas pokrenuti bilo kakav biznis? To vas pitam ne iz razloga što kao da pričamo o ciframa. Evo, mi je već u fazoru preskupo. Da, pa jeste preskupo. Hoću da pričamo o tome zato što postoji oni koji žele da pokrenu. Možda nemaju novac, možda će se pozajmiti, možda nešto, ali imaju oni koji su iz tog straha neće da krenu ništa. A pa ne, nikako. Nikako. Obavezno neka krenu. Zato što uopšte nije toliko skupo. Pa dobro, znači koliko su mašine. Verovatno zavisi. Da, zavisi. Mislim, verovatno zavisi kako šta. Mislim, ja sam mogla da kupim jednu mašinu i da stavim u neki bezveze prostor i da kažem evo mašine. Ja u sklopu toga imam i svoje prirodne sokiće i taj detoks program i svoje helanke i svoje majice i imaću i svašta još nešto, sada ne pričam unapred. Sujeverno si. I nalazimo se na najboljoj lokaciji i sve to košta. Mislim, u suštini ja stvarno gledam da znači svaki novac koji bude od toga zarađen ići će u ulaganje. Znači ulaganje. I dalje, da. Tako da kod mene nekako ništa ne može jeftino da prođe. Tako mi je bilo i sa prvim albumom. Ja sam morala da pozajmim pare u startu. Ja to da nisam uradila, ja nikad ne bi postala pevačica u smislu javne ličnosti. Neke stvari, ako ste sigurni da ćete izgurati do kraja i da je to je to vaš posao i da će sutra da vratite dugo i da zaradite mnogostruko, mislim da je jedini način da pozajmite novac ako nemate. Da. I po meni tu, brate, nema straha. Mislim, niko koliko nije riskirao, nije uspeo. Ivana, ti kaže da nije skupo? Nije, pa mislim, pazi, ne vredi to pričati ljudima koji su oprezni u životu. Ti ljudi nikada neće uraditi tako neki iskok ili napraviti tako neki rizik u svom životu. Oni razmišljaju plan, znaš, ono, petogodišnji, desetogodišnji, da li se to ispod, fizibilna studija, šta već, nemam pojma. A postoji ljudi koji će ištrikati džemper, staviti na Instagram i kao, prodajem džemper, jel vam se sviđa, ovo, ono, znaš, tako da...
Mislim da ne treba razmišljati, to je skupo ako već imaš neku želju i ako si takva vrsta osobe, ne treba razmišljati o tome, nego kreni, vidi polako, malo uštedi, malo ovde. Mislim, postoje načini. Eto, Jovana, to je malo skuplja priča. Ja sam, pa jeste malo skuplja priča. Ovaj, veliki zalogaj, samim tim ide i taj stres što će se tu dešavati i tako dalje. Kažem, bez tog nekog stresa i tih nekih uspona i padova ne bismo mnogo što što ni naučili i tako dalje. Opet kažem, krenula sam sa jednim proizvodom iz razloga što sam se oslanjala prvenstveno na svoj Instagram profil, gde je u to vreme bilo dosta Koliko pratioca. Koliko ti je pomogao Instagram profil? Jako mi je pomogao i to je bila na početku jedna i jedina, kako da kažem, prezentacija mog proizvoda. Znači, sve što se dešavalo, dešavalo se tu. Ja sam sa njima delila i prvobitne formule i formule koje nisu izašle i pitala ih za mišljenje, što je jako bitno. Tako da su oni nekako u celom tom postupku bili čak i deo priče, što je jako interesantno. Sa onim anketicama su glasali da li ova nijansa, da li ona, što je jako lepo, jer, kažem, lepo je upravo oni meni veruju, a i ja verujem njima i njihovom ukusu, jer prate ono što ja radim, mene vole, a samim tim se i vidi. Ako svaki dan gledaju moje slike, vrlo je evidentno ako ja obučem neku haljinu da to nisam ja, nego sam ja to sama. Tako, oni znaju već moj stil, mi svakodnevno pričamo, to je kao neka vrsta druženja, ali tako. Tako da su pomagali dosta i učestvovali i dosta su deo priče. Da. Nije, ali tebi više pomogla društvena mreža Instagram, pošto si sama rekla da su te na početku ti ljudi čije su mašine ovaj, gledali da si poznata ličnost, kakav ti Instagram, jer su ti pomogli više mediji? Ja sam ovo krenula, znači, da radim pre 5-6 dana, kao što smo rekli, i na početku sam uključila svaki vid marketinga. Znači, naravno da sam prvo otvorila Instagram profil, pa sam došla da kažem na televiziji da to postoji. Ali kod mene to neraskidivo, zato što sam ja televizija, mislim, javna ličnost i imam je i na televiziji i na Instagramu. Instagram je nešto što je postala jako ozbiljna priča i ja mislim da je to budućnost marketinga. Mislim da televizija polako... Mislim, preuzima primat definitivno. Društvene mreže preuzima primat na televizijom, to mora da se prizna, ali još uvek se ne može i bez televizije. Ivana, ti imaš samo prodaju što se tiče interneta? Da, samo na Instagramu. Da, ja mogu, mislim, imala sam ponude da negde stavim, izložim svoje stvari. Nisam imala potrebu, bukvalno. Hoću, ali ništa mi se u tom smislu ne žuri, jer prodaja ok, ide, ajde da kažemo, ovo vreme korone. To je jedna od stvari koja se dobro prodaje bez obzira na tu situaciju. Da. Tako da nisam nešto mnogo imala, ali imam gde da ljudi mogu da dođu na jedno mesto da probaju i tako dalje, da kupe, opipaju ako to žele, ali to nije nikakva prodavnica, concept story to, ali biće to. Momci, vas da pitam gde možemo da vas slušamo tokom korone pa da nam zapevate onda? Nigde. Slušajte nas na Instagramu, radimo live, je li tako? Dobro, slušajte nas i u špicu, u šlicu. Eto ne, šlicu. Ne imenujte. Gotovo. Ali Špija, ti si ispoštovala ovaj ime emisije, imaš šliceve, tako da ostaćemo šlice. Hoćemo da vas čujemo još jednom. Hajmo. Nek zemlja se zadrma i asfalt i kaldrma, pokreni me bedrima, njedrima, njedrima kao sa jedrima, njedrima kao sa jedrima. Kreni, jer meni se dopalo, bezobrazno pomalo, nek vazduh zamiriše, miriše, miriše da me inspiriše, miriše da me inspiriše. Hoćemo malo. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi i ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš fina. Hajde, hajde, Jasmina, znam ti ukus karmina, rade crvi u krvi i ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš fina. Hajde, hajde, Jasmina, kreni, jer meni se dopalo, kreni, bezobrazno to malo, kreni, nek vazduh zamiriše, miriše, miriše da me inspiriše, miriše
više da me inspiriše. Ajde, ajde, Jasmina, znam ti ukus karmina. Rade crvi u krvi i ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš fina. Ajde, ajde, Jasmina, znam ti ukus karmina. Rade crvi u krvi i ritam te mrvi, a ti mi se tu praviš fina. Ajde, ajde, Jasmina. Izvini, kao ja, dečaci, dečaci. Znate koliko vas volim, tako da... Ali odrasli smo. Volimo zajedno. Se. Žene, pre nego što pogledamo još jedan prilog, a to je da je jedna mlada devojka napravila isto svoj brand, hoću da vas pitam koliko ste imale strah, ili, odnosno koliki je strah bio kada ste kretale u celu priču? Kod mene još uvek postoji taj strah, s obzirom da sam ja stvarno na početku. U kom smislu strah? Ne onaj što me parališe pa mi ne da, da nešto radim, nego ovaj... neki koji mi ne da, da na, znači nema nazad. Sad je samo sve napred, makar još ulaganja, makar sve. Mislim, ima tu neprospavanih noći i aritmija i radiš ti na žlezda. Da, da, da. Znam. Mislim, pod tenzijom sam, anksioznosti. A jel se plašiš da će propasti ili se ne, plašiš ja, da... Ne, ja samo kažem, Bože, daj mi zdravlje da ja izguram ovo, znači, pun gas, onako kako to kako treba želiš. Da izgleda. Da. Ja malo i brzam, ja bih voljela da vidim sad odmah kao da se, znaš, da stanem tamo na kraj gde je već gotovo i da pogledam, kažem, au, baš dobro izgleda i da se vratim sad ovdje gde sam, pa onda korak po korak. Voljela bih da vidim već kako je to. Koji su to teški koraci koje si imala sad u ovom trenutku? Pa mislim, sve je bilo teško, posebno kad je na onaj najgori jek korone bio, onaj drugi talas, ja sam tad morala da odem za Poljsku, pa da li su otvorene granice, da li nisu otvorene granice, da li će nas vratiti sa PCR-om, bez PCR-a, pa kad smo otišli tamo, pa kad naručili smo te sprave i da, mislim, prvo smo morali da ih platimo, pa tek onda da ih dobijemo, ti pritom ne znaš kome platiš. Mislim, ja vidim da su oni firma, ali otkud znam, ipak su Poljaci. Znaš, veruješ da će to biti okej. Okay. Faktura i sve, i ovo je ono, opet korona je. I onda su trebali da pošalju i svog nekog tehničara koji će nam namontirati te sprave. Kod njih se cela firma tada porazboljevala, svi su dobili koronu i oni su poslali samo sprave bez tehničara i elektrošemu. Nije je dobro, ne mislo. Sprave su stigle. Sprave su stigle i stavili smo ih u magacin tu neki na ulazu u Beograd, ali stan, prostor taj gde će sprave biti, nismo mogli da dobijemo ključ zato što se izgubio vlasnički list od vlasnika i negde u administraciji i onda smo tako plaćali magacin neko vreme jer nismo mogli da uđemo u stan koji smo platili i iznajmili. I onda na kraju kada su trebale da uđu u sprave, shvatili smo da one definitivno ne mogu da prođu kroz taj zid. Adriana, kada? Onda smo shvatili u stvari kao da smo pogrešili, pogrešno smo izabrali prostor i da te sprave neće moći nikako, da moraju preko terase. Onda nije mogli preko terase. I onda je Bojan rasklopio sve sprave od početka do kraja, do zadnjeg, znači Šavcigera. Trebali smo njega da zovemo da nam ispriča kako je to izgledalo. Uneli su ih tako deo po deo i celo je sklopio i rasklopio od početka do kraja. Iako nije ni električar, ništa, on je muzičar. Ali dobro, i on rasklapa, sastavlja. Sad traka svira umjesto da... Ali ti šašao fino, pa da. Ali to, mislim, uvek ima takvih stvari i uvek ima tih nekih kočnica na početku koje te stavljaju neku dilemu, da li je to kao znak da ne treba ili da treba, ali ja sam nekako navikla da meni sve u životu išlo, morala sam uvijek za nešto se potrudim malo više nego drugi ljudi. Tako mi je bilo i u muzici i sigurno će biti takvih stvari još. Ali dobro, sve je to život. Da. Da. Koje su tvoji problemi, Jovana? Mislim, nama si nešto sad ispričala tokom... Da. Ima je to dosta toga. Slušam Miju i prolazim kroz sve svoje, ali ja sam na početku mislila da meni nešto loše krenulo, da su to neki kao, da je ovo loš znak. Ovo, i nisam znala uopšte pozadinu priče. Kasnije sam se malo više edukovala
upravo sa tim nekim videima, YouTube kanalima, svih tih mladih preduzetnika, što u Srbiji, što vamo, što namo. To je prosto normalan proces stvaranja i ne treba toliko da se shvate i pridaje, ne znam, značaj. To su stvari koje kao preduzetnik rešavaš u hodu, je li tako? Ja sam sve srcem nešto u početku, dok, što kažem, ja na kraju panični napad i slično i doktor i tako dalje. I onda sam rekla ne, hoću da uživam u procesu rada, hoću da budem ponosna na sebe, hoću da prosto vidim da to ide i da se pomara i tako dalje. Pa, Bože moj, bude i tu, na primjer. Podelim sa pratiocima u petak, ekskluzivno, samo na našem kanalu, tako novi proizvod i tako dalje. Taj petak dođe, mi još uvek nemamo robu jer se još uvek rade laboratorijske analize, ispitivanja, treba nam još 5000 papira itd. I onda ja ispadam kao da lažem. Mi smo stvarno, na primjer, mislili da taj period od 2 nedelje je dovoljan za to, međutim, nikada nije dovoljno i uvek nam fali neki papir i tako dalje. I tako, eto, to je nešto. Ali opet kažem, uči se, tako da sam, to je glavno pravilo, ništa ne obećavam, naučila, ne zato što, nego prosto ne želim da obećavam nešto za što ne mogu 100% da tvrdim i nije do mene, 1000 ljudi, tim, čitav radi i tako, tako da, eto. To su te neke poteškoćice. Ove poteškoće imala je i Adrijana Kadar, s kojom smo pričali o ruževima koje je sama pokrenula, pa ćemo sada da pogledamo i prilog sa njom. U današnje vreme stvoriti brend kao mlada osoba jeste i nije teško. Ako to zaista želite i ako, naravno, postoji mogućnost, ništa nije teško. Koliko je potrebno ulaganja da bi došlo do tako nečeg ili odricanja? Potrebno je mnogo odricanja, pogotovo ako ste mlada osoba. Ja sam se odrekla svih izlazaka, svih druženja sa svojim vršnjacima, samo da bih eto stvorila danas nešto ovako. Ova kolekcija je trebala da izađe odavno, ali sam bila sprečena malo zbog korone. Ali konačno je tu. U pitanju su tečni mat karmini. Imamo 5 nude nijansi, tako da ovo je nešto što je potrebno bukvalno svakoj devojci. Na koga si se ugledala kada si stvarala tako nešto? Jesi gledala neke strane brendove ili... Pa nisam imala nekog sada idola, da kažem, da sam našla neku inspiraciju. Prosto sam po nekom svom nahođenju. Šta je sledeće što možemo očekivati od Adrijane Kadar za svoj brend? Ja za sada planiram još 2 proizvoda, a to je maskara i tečni highlighter spray. Znači, to je definitivno su 3 stvari koje svakoj ženi trebaju. Apsolutno. Vratila sam se u studio, ovde se gledaju... Pa kako drugačije ako ispred žene sami šminku? Da, ruževe, definitivno. Jovana nam je donela da nam pokaže kako njeni proizvodi izgledaju. Evo, dok otvaramo sve to. Dok otvaramo, nadam se da ćemo preko veze. Sa mini prezentacijom. Preko veze doći do toga. Hajde da se podsjetimo. Znači, moj brend pokrenula sam 2018. godine pod nazivom Koko. Zašto? Zato što sam se u to vreme prezivala Koković, je li tako? Da, sad si Richard. Tako je, sada sam Richard. Mnogima je poznato, mnogima i ne, kako god. Sve u svemu, moj suprug je polako krenuo da bude deo priče. Iako je to hteo da izbegne, nemoj, molim te, šminku, ja ne znam ništa. Ali postoji neki drugi tehnički deo tako gde je meni neophodna pomoć. Tako da meni suprug i mama pomažu u celoj priči. Sad se zoveš drugačije. Tako je. Zatim smo promenili zbog novog prezimena. Zove se Rioko. Nije velika razlika, ali ovo je definitivno nešto iza čega stojimo ja i suprug. Stoga je prva dva slova njegovog prezimena i mog novog. I ovo Joko Koko smo ostavili jer prosto mene znaju ljudi kao Koko Loko. Tako da se tiče mene i mog novog prezimena i nekog novog poglavlja, hajmo reći, tako da sam jako ponosna. Ideja mog brenda je da sve bude girly, roze i zlatno, kao neki detalj nekog luksuza, je li tako? Nekog onako, vole žene to kad uhvate tu vočicu pa kad namažu. Tako je, da odu neki luksuzni svet. Stoga, kažem, igraćemo se sa tom zlatnom.
i roze. Ova bočica je mat karmin. Htela sam da bude u ovako mat, da bi naglašavalo što se to dešava unutra i da odmah imamo ideju o mat karminu. Ove godine izbacila sam... Ivani se sviđa! Izbacila tri nova proizvoda i rekla nikada više ovoliko proizvoda, jer je to prosto previše za ovaj brend, zato što je prvo mali, a drugo mnogo je posla za tri. Ja bukvalno nisam stala ove godine, ali sam jako ponosna jer sam htela da prosto to bude. Ovo je nešto što sija iz aviona i žene su odlepile. Je li senka ili highlighter? To je highlighter. Ali može biti i senka, malo tu malotice. Tako je, šta god. Ideja je bila mini pakovanje koje uvek može da vam bude u tašni ukoliko se i magnetić za lakše otvaranje i zatvaranje. Mini pakovanje 4,2 grama iz razloga što želimo da imamo taj glam u tašni kad god ne treba, zlu ne trebalo, trebalo. Takav glam dobijamo i s Ivaninim haljinama. Upravo to. Znači, sredimo se kod Mije. Da, tako je. Našmikamo se, obučemo se. Hvala podijem. Ivana, gledat ćemo sad dok pričamo i o tvojim haljinama. Ti si nam više, tokom emisije, više puta rekla kako one izgledaju, ali sad ćemo da ih pogledamo. Reci mi, odakle ti inspiracija? Da li si gledala na nekim sajtovima? Jesam, da. Internet, da, uglavnom. Šta znam, duh vremena. Sve su široke. Vidim ja da ću celu trudnoću izgleda provesti u njenim haljinama, jer mene hvata leto i baš sam razmišljala, bože, ja ću biti trudna kad bude baš ono vruće i šta ću ja oblačiti, ali vidim da će to definitivno biti Ivanine haljine. Dobro, to je definitivno za dame koje vole da im je komotno, da im je udobno. Može da se stavi kajš, naravno, i da se napravi neka druga priča, ali svaka može onako da bude malo šira, a može mi, ja. Sve ćemo da se dogovorimo. Eto. To je neka ideja, znači prirodni materijali i da je udobno, a da u tome možeš da odeš i na posao ili na neki događaj večeru, da nastaviš uveče. Kao nisam se sredila, a u stvari sređena ceo zadan. Da. Opet u svakoj toj haljini možeš da obuješ štikle, da izgledaš vrlo elegantno. A i na patike je strava. Da. Jeste. Evo viš, ovako ću kad izađem iz porodilišta u ovoj, na primjer. Već znamo kako će mi izgledati za medije. A super bi izgledala, pogledaj. A kad ti je termin, Mija? Pa u julu tek. U julu. Da će biti lav. Ja bih baš volala. Pa kao trebalo bi da bude lav, ali kažu da, mislim, postoji verovatnoća da će se malo možda i ranije porodit, s obzirom da je prvo bilo carski rez i tako, pa ne znam. Pol se još uvek ne zna, ali... Ne zna se još uvek, to ćemo da znamo za nekih par nedelja možda. A šta bi volala da bude? Pa ja bih volala da bude devojčica. Ali Bojan bi volao da bude dečak, ali recimo kada u prvi trudnoći sam rekla to je devojčica i ja definitivno svaki moj instinkt me vodio ka tome da sam u pravu, a sada vičem to je devojčica i osjećam da lažem sebe. Aha, ubeđuješ se. Da, nekako imam utisak da neće biti po mom ovog puta. Samo da je živo i zdravo. Da, da, da. U to u svakom slučaju. Momci, da li možemo da vas čujemo još jednom? Možemo. Možda i zaigramo uz vas. A hoćemo nešto brže. Hoćemo brže nešto, da. Ajde. Danima ti je puna kuća, linija čak i noću vruća, tačka dodira nije nam moguća. Svako čekanje kraja ima, mogu početi tu pred gostima, da te ljubim odmah na vratima. Pašćeš mi u ruke, pašćeš, stiže mati, vidi šta ćeš. Ohladi sokove, bokove, rokove, kasno je sada za vađenje, jer posle mene ti treba veliko hlađenje. Špricere, likere, drinkere, vodu pretvori u suvile, da ga na grudi staviš kad moj dođe re. Na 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 Jedno se uvek kladi, meni ljubav nikad ne dosadi.
Svako čekanje kraja ima, mogu početi tu pred gostima, da te ljubimo mah na vratima. Pašćeš mi u ruke, pašćeš, stiže mati, vidi šta ćeš. Ohladi sokove, bokove, rokove, kasno je sada za vađenje, jer posle mene ti treba veliko hlađenje. Špricere, likere, drinkere, vodu pretvori u suvile, da ga na grudi staviš kad moj dođe re. Da ga na grudi staviš kad moj dođe re. Našla se četiri žene kao da su na kafi i onda tako pričaju i slušaju muziku. Zaboravimo se. Lepa, zaboravimo se. Pošto je ovo nedeljna emisija, uglavnom se osvrnemo na sve ono što je obeležilo prethodnu nedelju. Koliko čitate portale generalno? Ili novine? Mislim, znam da smo svi na telefonu konstantno. Da, iskače stalno svašta. Ja bežim zbog, i dosadna sam stvarno s ovom koronom, ali stalno mi iskače korona. Bežim i od vesti jer ne mogu više stvarno da slušam, ali čitam. A šta je ono što, na koju vest pogledaš i zadržiš se njoj da bi je pročitala? Doktor Nestorović. Znači, on mi popravlja raspoloženje. Zato što znam da tu, recimo, u njegovim izjavama uvek ima neko ohrabrenje. I onda, ono, ali kad bi bio neki dan naslov, doktor Nestorović srušio Sneška vladi, ono kao u fazonu sve kontra rekao od onoga što svi misle. On mi je obožavan tog čovjeka. A jel pratiš krizni štab ili samo Nestorovića? Samo Nestorovića. Samo njemu verujem. Dobro, a ti Jovana šta čitaš? Ja sam jako selektivna po tom pitanju. Mene interesuje samo emisije edukativnog karaktera, YouTube kanali gde mogu nešto da naučim. Prilično sam selektivna. Koja je emisija edukativnog karaktera koju pratiš? Pa ja ne znam, ja pratim neke moje YouTube. Odlazim, koristim taj YouTube da odem u neki svoj svet i nešto što mene interesuje. TV u kući nemamo, isključivo smo ga zabranili. Ja ne želim da slušam to, stvarno. Imala sam jako na početku ove godine, pogotovo kada je neki brand kao moj u povoju, jel tako, jako me brinula ova situacija sa koronom, kako će ošte devojke nositi ovaj ruž kada nosimo svi maske, jel tako, znači prvo to. Međutim, to je eksplodiralo na početku, jer smo mi prosto zbog situacije spustili cene 50% iz razloga što su prosto svi prošli kroz financijski okret i tako dalje. Izvini, dobro si rekla to, koliko vam je cena ta koja pravi negde celu priču. Ako je nešto skuplje, da li mislite da će ljudi još više dolaziti zbog toga ili zbog ove situacije im je bitnije da bude nešto jeftinije? Pa Srbija generalno jeftinije. Mora da se prati prosto primanja ljudi. A cijena i kvalitet? Da, postoje i nekolicija. Pa ja mislim da danas, znači, evo što sam naučila sa tom, sa kreiranjem tog mog brenda, mogu da se prilično lepo usklada cene, samo je u pitanju kako ćemo mi u stvari promovisati taj brend. Da li će to biti luksuzno pakovanje, samim tim i luksuzne cene i tako dalje, ili ćemo tu luksuznost napraviti da bude prosto dostupna i običnim devojčicama. Možda ta devojka nema za Dior, ali će doći kod mene, jel tako, koje je prilično slično pakovanje. Jel tako, mislim, nije fora da sada sve bude svima nedostižno i da do kraja života ne budemo u situaciji da probamo nešto i da izdvajamo za nešto. Nije to ni tako skupo, ali zašto da ne damo priliku nekoj devojčici koja tek kreće da se šminka, da ima i nešto. Moj brend konkretno, ja mislim da će biti i ovo i ono. Znači, platežno sposobne žene koje su moja publika, koje rade, ili tako, koje su u radnom odnosu i mogu sebi da priušte nešto. Ali imamo i ovu tineđ populaciju koja takođe mora da bude. Znači, gledat ćemo da pokrijemo sve. Mija, kod tebe? Pa znaš kako, kod mene, to je sad malo drugačija stvar. Ovdje vidite na kvantitet, jel tako? Znači, da. A kod mene ja imam dve sprave glavne i dva rolera. Ja sam prosto ograničena sa brojem vežbača. Moj cilj je da sutra otvorim veliki prostor na 500 kvadrata gde će biti mnogo sprava i gde će, naravno, cene biti totalno drugačije zato što će biti dostupno većini. Ovo nije klasična teretana, ovo nije običan fitness centar kao što recimo u Kočović dođeš, platiš članarinu 3000 i ide 5000 članova mesečno. Moj kapacitet je 50 članova mesečno.
I u suštini kod mene zaista treba da dolaze ljudi koji odluče da postignu neki rezultat, ne da se švrćkaju, da vide Miju Borisavljević i ne znam nija šta, nego da izdvoje normalnu količinu novca. Znači, to ništa nije nedostižno. Mi pričamo stvarno o nekim realnim cenama, ali nije džab da sad svako s ulice dođe i da proba to da bukvalno zadovolji neku svoju radoznalost. I negde kod mene i cena mora da podstakne ženu koja je odlučila da smrša. Čekaj, ja sam uplatila paket, znači moram da odem na svojih 12 termina. Najlakše je doći i platiti i posle da te baš briga da li ćeš da ideš 12 puta. Ajde da se znojimo 12 puta mesečno. Tako da negde i ta cena kod mene mora da bude podsticajna za neki rezultat. A kaži mi, kada se ova cijela situacija završi, nadamo se da će se to desiti vrlo uskoro, da li ćeš taj svoj biznis koji si sad pokrenula staviti negde po strani i više se posvetiti muzici ili ćeš pokušavati da balansiraš jedno i drugo? Ja sam uvijek imala želju da pokrenem neki biznis gde neću morati ja da budem prisutna 24 sata, što sa pevanjem nije slučaj, ne može niko da ode umjesto Mije Borisavljević na nastup. Ovo je nešto što ja planiram da bude holding koji ja mogu da postavi na svoje noge i da kontrolišem preko telefona i povremeno, gde može se postavi sutra neko ko će da vodi celu priču, ali o tom potom to je još, mislim, nije mnogo daleko, ali nije sad vreme da pričamo o tome. Ali mislim da pevanja definitivno neću ostavljati, jer ja svoje ime i prezime da gasim posle toliko godina. Jednostavno ne osjećam da ću to uraditi. Osjećala bi se glupo. Uložila sam ceo svoj život u to od malih nogu i to je moja ljubav. Ja nemam potrebe da gasim jednu ljubav da bi razvijala drugu i mislim da ovo definitivno može da ide jedno uz drugo. Eto, kažem, onog momenta kada ovo postavim na svoje noge, da mogu samo da stavim jednu bobanu, mislim, kao sposobnu, kao ti, tako komunikativnu, vrednu. Svima nam treba jedna bobana da hvala. Jedna, mislim, žena, devojka koja je sposobna, komunikativna, koja se razume u tu materiju, koja ima ideje i koja je odgovorna i koja će da ima jako dobru platu i da se bori za to kao za svoje. Ali mislim o tom potom. I ja ću naravno tada putujem, da pevam i tako. Da, ti dosta uložiš i u spotove. Napravo si idealan život. Imaš plan. Dosta uložiš u spotove. Imam par nekih pesama koje baš volim i njihove spotove, ali sam poslednji izabrala da čujemo danas, a to je jedna ja. E, da, malo pre kada je Jovana rekla da, kao ne znate kako izgleda život, sama se šminkam na 40 stepeni, baš ako ćeš pustiti sad jedna ja, spot se snima u Turskoj, plaža Patara. I Devito je došao tamo da uradimo ovaj spot i išli smo bukvalno sami, on, Bojan i ja. On je poneo jednu kamericu koja je onako bukvalno kao aparat. Ja sam ponela svoju šminku, našminkala sam se sama. Sama sam napravila frizuru i bila je neka haljenica zlatna koju mi je Bojan... E, to ćemo sad gledati tu haljenicu. Sa nekom pertlom, znači da mi suzi u struku. I, znači, bilo je ne 40, nego 50 stepeni. I to je taj spot, mislim, evo, famozni da pogledamo. Evo, Mija je uradila dobru najavu da pogledamo njen famozni spot, jedna ja. Još se nije rodila ona što će da te smiri. Tebi život nije dovoljan, ti bi dva bar da proživiš. Noću ideš sve do ludila, dane jedva da preživiš. Vidi, džabe sam se trudila, za mene samo ostane, izvini. I svedi me u grad i sve od sebe daj, da mislim da sam živa i shvatim da si divan. I jako dobro znam da s tobom svaki dan snovom sam pomnožila. Izvedi me u grad i sve od sebe daj, pa sutra sam izađi, a ja ću se već snađi. Ljubim te za kraj i želim ti sve naj. Bila jednom jedna ja. Muzika.
znaš šta ti je u glavi. Adrenalin tebi ne pada, budan sanjaš i najavi. Ja te vadila i zbunila, kad su dani bili sivi. Ali džabe sam se trudila, za mene samo ostane i izvini. I svedi me u grad, i sve od sebe daj. Ja mislim da sam živa i shvatim da si divan. I jako dobro znam, da s tobom svaki dan s novom sam pomnožila. I svedi me u grad, i sve od sebe daj. Pa sutra sam izađi, a ja ću sve znaći. Ljubim te za kraj i želim ti sve naj. Bila jednom jedna ja. Sebe daj. Ja mislim da sam živa i shvatim da si divan. Iako dobro znam da s tobom svaki dan s nulom sam pomnožila. Izvedi me u grad i sve od sebe daj. A sutra sam izađi, a ja ću se već snaći. Ljubim te za kraj i želim ti sve naj. Bila jednom jedna ja. Ovo je bio famozni spot kako ga je Mija najavila. Mislim da je ipak tvoj famozni spot onaj gde šetaš gola. Pa dobro, malo. Malo je famozni. Izgleda se tu toliko digla ono, panika i frka oko tog spota. To, je li to bio prvi spot? To je bilo strašno. Ne, to je bio drugi, a prvi je bio sasvim normalan i niko me nije zapazio. Mislim, to, ja se tako pojavila u stvari sa jednim normalnim spotom, ja kao normalna žena. Da, ti uopšte, evo ja te znam i privatno, ti uopšte nisi takva. Mislim, ti si fina, uglavnom si u trenerci, ja te volim u tom izdanju. Kad god su se videle, bila si u trenerci opuštena. Ok, ovo je izdanje što se tiče javnosti, ali... Mislim, ja sam stvarno... Pa znaš kako, ja tu imam neki donji veš i preko grudi nešto što može da se bluruje u, u montaži, ali... Znači, sad smo otkrili da ipak nisi gola. Sve što, pa mislim, nije ni higijenski da sam baš šetala po Makedoniji gola, ali definitivno je to bio... Si u Makedoniju, nisi htjela u Beogradu da ideš dalje. Ne, nego Dejan Milićević je snimao spot i mogo je da zatvori autoput u Skoplju. Aha. U Beogradu. To, da to sam to uradila moguće. U Beogradu. Zamisli, zatvoriš gazelu u Beogradu, prođe neka Mija Borisavljevna. Ti bi prirodno zatvorila time što si gola, svi bi stali da te gledaju. Znači, ništa. Ja sam stvarno puno uložila u taj prvi album i moje prvo razočarenje je bio susret sa medijima na mojoj promociji, gde sam ja stvarno sve to organizovala kako treba. Mislila sam da će me pitati za autore kao što su Marina Tucaković, Braja, spotovi, ne znam, to je jedan taj spot koji sam imala. I onda su sutradan svi mediji objavili Bubuljicu na leđima, i, ne znam, neki Rus, neki, ne znam, neke izmišljotine u nedostatku zanimljivosti na promociji. Znači, oni su odmah u meni videli neku, kako da objasnim, provokativnu osobu gde nešto treba drugo da dam, osim toga što sam ja kao snimila album. I, kažem, moje prvo razočarenje je bilo što taj prvi spot nije bio ni komentarisan ni ništa. I krenulo je u tom duhu. A koja je ta pesma za prvi spot? Prvi stepen ludila, tako se zvao album. I sada nastavilo se to u medijima u tom duhu da sam ja, da imam sponzora, da imam ovog, da imam onog, da ne znam nije. Sve tako neke trač teme, a ja gutam knedle kući, ne znam, tahikardije i ostale stvari i kažem, reći, aha, dobro. Reći drugi stepen ludila, gdje ja. I ja kažem, dobro, znači ja sam mislila da snimim album kao da bi pevala, jel tako? Znači, dobro, tako ćemo da se igramo. Ovdje se reko, traži nešto drugo i ja ću to da vam dam. Da. I ja vidim, Dejan Milićić je snimio takav spot jednoj Iveni, bugarskoj pevačici. Ja pogledam, vidim taj, pošokiram se.
Kažem, Bože, sačuvaj šta je što s ovom ženom. I okrenem Dejana Milićića, kažem, a ja imam spot, kako da ne, samo sam tebe čekala. I on je onako u fazonu, mislim, pesmu u stvari, provokativno onako u fazonu, ona će njemu sad da vidiš kako ću da se ponašam sad kad me ostaviš. I ja kažem, Dejane, ja hoću ovakav spot. Maco, pa to samo ti možeš da izvedeš. A mislim, ja tek na početku. Ja sam stvarno trebala da imam želudac za tako nešto. Nije mi bilo sve jedno. A da li se kajiš sada kada... Meni je tada jedan drug rekao, zar ćeš da snimiš takav spot da posle 10 godina svi pričaju šetala gola autoputem. Ja kažem, ako će za 10 godina da pričaju, onda ću sad odmah da ga snimim. Jer definitivno, kažem ti, stvarno se u meni desila ta druga stvar da... Mislim, bit ću onakva kako me vidiš. Ivana, hoće nešto da ti pita. Ali šta posle toga, na primjer, u spotu si, mislim, izgledaš kao da si gola, i šta onda dalje? I šta dalje? Ja dobijem poziv za Velikog brata upravo zato što su mislili da sam budala. Eto, ali mislim, sjajno zato što... Nekada i sa tim što nismo mi, a tiče se javnog života, ali tako i nekog predstavljanja, možemo mnogo više da dobijemo. Pa onda imaš i drugu stranu medalje gde pokazuješ da si ti stvarno jedna normalna devojka i gde pokazuješ neku drugu stranu. Ti si u javnosti jedno privatno. Mislim, ja da sam se na početku predstavila tako normalno i obično, a ja sam u suštini jako dosadna. Mene u realitiju, mislim, u kom smislu dosadna? Nisam dosadna ovako u društvu, ali medijski sam dosadna. I mene u realitiju niko nije nominovao za izbacivanje koliko ja nikom nisam smetala. Mislim, ja sam ostala do kraja realitija samo zašto me niko nije nominovao. Mislim, jer oni su se svi između sebe, ja sam ovako sedala i gledala što se tu događa. Ja bi sad u ovim realitijima ispala na početku jer, mislim, bila bi nezanimljiva totalno za gledalce. Mi smo tu temu imali juče u emisiji i baš smo obrađivali fenomen realitija. I sad, kad si već to spomenula, mogu da te pitam... Zašto si odlučila da uđeš u reality uopšte? Pa eto, upravo zato što, kažem, znala sam da su me pozvali. Trebala ti je promocija. Znala sam da su me pozvali zbog tog spota. Znala sam da očekuju da vide neke budalaštine od mene. I ja sam ušla definitivno da se predstavim publici, da stvarno imam priliku i svojih 5 minuta da kažem ko sam i šta sam, a ne onako kako su me oni predstavili na promociji, ne onako kako mi predstavljaju u medijima sve vreme i ne onako kako sam se ja najbanalnije predstavila kroz svoj spot. I stvarno je meni taj reality u tom momentu značio, jer on je totalno imao drugu konotaciju tada 2009. godine za razliku od ovih realitija. To prije 12 godina. Bili su javne ličnosti u tom realityju, Jelena Karleuša, Mira Škorić, ne znam, Dragan Marinković Maca. Bilo je tu stvarno ekipa poznatih ličnosti, javnih ličnosti. Znači, nije bilo nekih anonimusa. I ja sam u tom momentu, to je pre nego što sam ušla u reality, snimila pesmu Ženska roš. Koja je i dan danas ozbiljan hit. Ona je kao stajala tako da kad ja izađem da imam neku pesmu. Ja kada sam izašla, ta pesma je stvarno i dan danas i obeležila je moju karijeru i tu su se potrefile neke stvari gde posle više nije ništa išlo nazad i gde sam onda ja mogla da diktiram u medijima ko sam ja i šta sam. Znači, reality je tebi doneo. Tako je, meni je reality stvarno doneo. Mislim da sam se ja drugačije ponašala i da sam, ne znam, napravila neku glupost ili da sam izašla iz realitija i tu svoju kao popularnost iskoristila za, ne znam, nešto treće. Verovatno bi to sve bilo... A da li bi ponovo ušla u realiti? Pa vidi, ja bolje da kažem, ne znam, nego strikno ne bih. Jer ništa ne znaš da će se desiti. Mislim da sigurno neću ući nikada više u reality, zato što ću ja, znači, za par meseci biti majka 2 dece. Znači, u reality da uđeš i da ostaviš, da ne vidiš decu toliko dugo, za mene jako stresno. Druga stvar, mislim da neću imati potrebe ni zbog novca, ni zbog bilo čega, zato što ja već o tome razmišljam. Pored svoje pevačke karijere, želim da radim još nešto. I ne želim da dođem u situaciju da moram da uđem u reality. I mislim da stvarno nikad to sebi neću ni priuštiti. Ivana, ti nisi lik koji je reality čovek. Ne, ali eto, radila si toliko dugo na televiziji. Ne da mislim da je to nešto loše, nego prosto nisam ta osoba. Ne bih to mogla da izdržim, to je sigurno. Volim svoju slobodu. Ne vidim potrebu prosto za tim. Reci mi, toliko dugo si radila emisiju. Šta je nešto što je onako što bi mogla da ispričaš gledalcima što ti je bilo fenomenalno dok si to radila i nešto što želiš da zaboraviš što se desilo?
Ne znam, moram prvo da primetim da je Mija nekoliko puta bila kod mene emisija, ali nikad nije bila ovoliko prečljiva. Znači, samo tebi se znala svašta, da. Kako su ti bili gosti, pa nisam mogla da kažem. Nisam mogla da dođem do reči. Nešto ti se krila, ali potpuno u drugom svetlu te vidim danas. To je baš lepo, meni je baš drago zbog toga. Kao da je obana izvukla. Ja sam izvukla iz tebe. A šta mi je bilo, nikad se ne ponovilo ili šta mi je... Da li si imala problem kada zoveš goste ili tako nešto? Pa kako, najgore mi je bilo kada neko otkaže pred snimanje. Ali to je negde doprinelo razvoju mene, zato što sam ja bila osoba koja mora sve tačno, isplanirano, da držim kontrolu u svojim rukama, pitanja, sve se to zna, ne smem da preskočim neko pitanje, što i nije tako dobro. Televizija me onda naučila da bude malo fleksibilnija prosto i da se snalazim i jedna definicija inteligencije je moć prilagođavanja, tako da... Dešavalo se da onda jurim koleginice po zgradi, pa onda oni dođu u emisiju pa moraju da idu pošto počinje dnevnik, vode dnevnik pa se vraćaju tako. Stvarno je bilo, mislim, jeste to stresno, znaš, jer nešto si želeo, isplanirao, neće moći, znaš, i tako. Ali inače sam ja osjećala kada je emisija dobra. To je ono kada je muk u studiju. Znači, ne počinju ovi zaposleni da pričaju između sebe, nego svi prate, a ja sve vreme imam tu energiju da držim priču, znaš, i ide mi sve na ruku. Tako da bilo je tih emisija, to mi je... To volim onako da se prisetim ponekad pogledom, znaš, te emisije. A sada kada bi dobila ponudu da se vratiš na televiziju i da radiš istu emisiju koju si radila, da li bi pristala ili... bih ipak volala tu novu. Pa ne bi isto, što hoću drugo nešto. Drugo nešto. Nešto drugo, da. Ili možeš malo da nam otkriješ šta si zamislila ili si suverena kao Mija? Pa dobro, da, ne, nije ovo. Nije ovo. Mislim, nije ovo. Ne, još to treće počinješ. Ja volim i psihologiju, znaš, tako, te neke stvari. E sad, to zvuči dosadno kao u smislu da se emisija bavi samo time, ali te neke stvari koje sam ja malo učila, čitala, išla na neke kurseve i tako, to bih iskoristila za tu neku emisiju koju bi radila. Znači da nekim pitanjima, pristupom, taj razgovor dovedem do nekih tema ili kako da kažem... Koji će se približiti ljudima. Jeste, koji će se približiti ljudima i tako. Psihoterapija sa Ivanom. Ne. Kud sam spomenula, mi uopšte. Ja ipak volim zabavu. Ja volim zabavu, znači sve to kroz neki zabavu način, ali ja to. Dobro, ja te negde razumem, zato što je i moja ideja je negde da se ova emisija zasniva na određenim temama koje možda neko ne bi pričao o tim temama, a opet... ljudi koji sede vole da pričaju o tome. Da. Meni je ideja, na primjer, da se u nekom trenutku pričaju o depresiji. Jer smo mi u nekom trenutku života svi bili u depresiji. Nakon ove godine, pogotovo svako se susreo sa nekim lošim period. Mislim, generalno je ovo loša bila godina, pa smo nekako svi se više okrenuli sebi i dosta naučili. I meni je lepo, ja jako volim psihologiju, inače je bila i moja želja da studiram. Međutim, preovladala je želja, ja jako volim decu takođe. I radila si u vrtiću. I završila sam to i radila sam u vrtiću. I jako mi je drago da imam sada to svo znanje koje ću primeniti u nekoj tamo kasnije budućnosti. Ne bih da otkrivam kao ne znam kada, ali... Sve sam postala svoje verne. Ne znam kada, ali jako mi je drago da raspolažem svim tim znanjem, jer kad sam mogla da vladam grupom od 48-oro i tako dalje, ili 30-oro dece, mislim da ću se vrlo lako snaći sa dvoje, troje. Ali... Svakako će ti značiti iskustvo. Da. Pa da. Ja sam videla jednog dečaka u banci, je sedeo nepomičan, dok je njegova mama stajala u redu. Ja sam bukvalno nju pitala, izvinite, kako ste vi ovo postigli? Ona kaže, ja sam vaspitačica. Ja kao, okej. Ja sam, to može tako. Kažu da su ujedno i najgore mame, ne znam. Hajde da vidimo. Ne najgore, nego prosto, ja kad sam videla da dolazi do momenta gde možda neću uživati u sobstvenom materinstvu, neki tamo, nakon nekoliko godina, onda sam odlučila da prestanem. Jer je prosto nemoguće imati, pogotovo jako mlada sam se zaposlila odmah nakon završenih studija sa 24. Sam počela da radim i da čuvam.
toliko dece, ogromna odgovornost i prosto hiljadu, ono, nema opuštanja. Znači, njih je 30-oro koji jure po sobi, a ti ovako gledaš u svakog da li je neko pao, da li je šta. Tako da, onako, jako velik pritisak. Naprimjer, u Norveškoj to funkcioniše jako drugačije. Naš je sistem, naravno, preopterećen. U Norveškoj imamo 5-oro do 6-oro njih u grupi i to je to. Kod nas imamo 46-oro. Živela Srbija. I tako, i onda se tu treba snaći. I tako, vladala sam ja svom tom situacijom, ali kažem, eto, to su bile moje neke lekcije. Aha, ja želim da izađem i evo nas danas. Dobro, ti si i udata i to je lepa stvar koja se desila u prethodnoj godini. Tako, jednom još. Mi smo imali dva venčanja. Pogledat ćemo i fotografije jednog od. I jedno i drugo, gde su svi bili zbunjeni, ali prosto prvo venčanje je bilo venčanje i snova i ne bi ga menjala ni za hiljadu života. Desilo se u Vegasu, kompletno spontano. To je moj izabranik. Desilo se u Vegasu jer je Davidova drugarica otvorila agenciju baš za organizaciju venčanja. I zvala nas je, mi smo bili tada u Njujorku i rekla, ma dolazite ovamo, imam pun kofer čitave scenografije, mogu da vas odvedem gde god želite, pustinja, šta god vam je u mašti i snova, samo kažite, ja sve to radim za vas. Ja sam bila u zonu, pa dobro, zašto bih imala tradicionalno venčanje kada mogu da imam nešto kompletno, da, ovako. I stvarno je to bilo nešto prelepo. Dan nam je bio kao iz mašte, vreme poslužilo i tako dalje. Imali smo pomoć, naravno, prijatelja, ne bismo mogli ovo sve sami. Ali otprilike za 5 dana smo imali kompletnu organizaciju venčanja na vrhunskom nivou. Što u Srbiji nije bio slučaj. A dobro, vi ste se još jednom uzeli nakon toga. I onda smo se još jednom, da, zbog sile neke papirologije i tako nekih stvari, uzeli i ovde, onako, bilo je prilično privatno. I veselo. I da, nisam više imala snage da pravim u godinu dana 2 ogromna venčanja. Tako da je to bilo onako za najuži krug prijatelja i bilo je prelepo. Da. Mija, ti se nisi udala? Pa nisam, mislim... Hoćeš da te pošaljem na Vegas? Mija se ne da. U Vegas, pošaljem te u Vegas. Ja to sve to gledam, lepe su slike sve. Sve to lepo, ali... Mislim, mi ćemo napraviti žurku nekim drugim povodom, ako je do žurke. Pravite dobre žurke za prvi rođendan, je bilo baš dobro. Jeste, pravimo super žurke i za moj rođendan isto bilo super. Ali ne moramo se sad nešto venčavati. To isto neko sueverje vezano? Ne. Znači, mislim, i moji roditelji su normalno u braku bili do kraja. Ja nisam dete razvedenih roditelja, nemam neke traume. Ali ja nikad nisam bila nešto za brak. Ni ja. Iskreno, do ovog trenutka kada je bilo sve sređeno. Znači, tvoje da se pojaviš u beloj venčanici. Želiš, ne želiš? Želim. Jer meni je to bilo kao neka vrsta slikanja. Znači, ja ću obući tu haljinu i mi ćemo tu šetati, to će biti lepo. Suprug se također bavi tim poslom, tako da smo želeli neku lepu, onako, ajde kažem, uspomenu sa tog putovanja, a da sve to bude i to. I zato je. Inače, nikada nisam bila neki udavački tip i tako to. Iskreno, ali dobro. Sad mi je u glavi, ti ne želiš da se udaš, a Bojan, je li on za to ili nije za to? Njega baš briga isto. Slaže se. Totalno, našli ste se. Ja sad kad bih rekla, ajde, pravimo svadbu, pravimo svadbu, ajde, šta treba da radimo? A ja, mislim, opet s druge strane, ovako kad pričamo, pa šta će nam svadbu? Kaže, pa jes, ono, šta će nam sad se cimamo, zovemo ljude. Oboje smo u fazonu, sve jedno nam je. Znači, kad bi neko treći uzeo i organizovao sve, rekao, ajde ti u belo, ti u crno. I ajmo ispred matičara. Pa da, nismo nešto. Ivana, ti si udata, ti si. I ti si htela da budeš. Nisam nešto. Jesi maštala o tom? Ne, stvarno, nisam. Ali bila sam trudna i pa eto, želeli smo kao da to obavimo pre nego što se rodi dete i tako. Onda sam na kraju kao, ajde, nešto ćemo malo, pa ću samo, ne, ipak ću 2 haljine kao za... I tako, to se na kraju... Na prvo fešta. Ne, nije fešta, to je bio ručak, ali sam ja organizovala sve kao da je fešta. Bukvalno i fotograf, i slikanje, i 2 haljine i tako, eto. Žao mi je što na kraju nije bilo veliko venčanje, ali bila sam u 7. mesecu, tako da nisam htjela da rizikujem. Mislim, i tako, malo rizični u trudnoći. Privodimo emisiju kraju i sad me zanima koji su vam planovi za neki naredni period. Evo, imamo još skoro nedelju i po dana do kraja 2020. Ako možete napraviti neki kratak osvrt na 2020. Sve ste pokrenuli biznise i to je super. Šta je ono što ostavljate u 2020. i šta ćete poželjeti sebi u 2021. i eto, šta možemo da očekujemo još od vas?
Pa verovatno se svi nadamo da ćemo ostaviti ovu koronu u prethodnoj godini. Da, da. Ja sam čak negde i rekla kod jedne astrologice, se kaže astrologica ili astrolog, ne znam ja kad je žensko. Žena je rekla da se ovakva godina dešava jednom u 50 godina i da nikad više neće imati ovako katastrofalnu godinu. Ne znači da će sad ova sledeća, ono kao neko reći, upali svetlo i reći dobar dan, ali neće biti ovako. Nemojte se da se svi nadaju da će se to desiti 31. Tako da, eto, definitivno ova godina bi mogla da ostane u nekom, da kažemo, da jednog dana pričamo, a sećaš se one godine? Da. Ono što se lepo dešavalo je da se pokrenula ta ideja o biznisu, kao što smo malo pre rekli. Ja sam stvarno imala lepo letovanje. Osjećali smo se kao da nije korona, ono u Turskoj je bilo strava. Eto, i trudna sam što se, mislim, na sav ovaj haos i na tu koronu i na ono malo pre što sam pričala, onaj haos sa spravama, uvoz, izvoz, i u tom momentu saznajemo da sam trudna. I tako da, eto, mislim, u suštini ova godina je imala i dobre i loše strane, ali teško je bilo. Ivana? Samo da smo zdravi, pravim prolećnu letnju kolekciju i to je to. Samo da ste zdravi i da nosite moje haljine kao ja. Da budete obučeni kao ovo. Dobro. Pa mislim da ova godina nas je dosta promenila u tom pogledu, da smo se svi malo skromniji sa željama. Pre smo mogli svašta, bilo nam je dostupno svašta, sad smo onako zadovoljni nekim malim putovanjem, kraćim putovanjem i zahvalni na tom vremenu što imamo za sebe i tako dalje. Tako da, eto, ja bih samo poželjela zdravlje mojoj porodici i ljudima oko mene, prijateljima koje volim, jer je to nekako, mislim, postao prioritet. Posao za posao, ima vremena, imamo čitavu, ali samo da nekako prođe taj neki kritičan period gde svi brinemo. A sve ostalo, eto. Kažem, ova je godina bila mog venčanja, zatim sam dobila novog člana porodice. Čokoladnu pudlu. Čokoladnu pudlu koja nam je stvarno unela toliku radost i bila baš onako highlight ove godine. Sve je u stvari negdje i lepo. Pa, osvrćemo se na lepo jer jeste. Ono što je dobro što sad ovde sve ove žene u studiju pričaju samo o lepim stvarima koje su se desile. Mislim da tako treba, svi ljudi tako treba. Da kad pomisliš šta je bilo, kako je bila prethodna godina, setiš onoga što je bilo lepo. E, ovo je sjajna odjava koju je Mija napravila i hvala ti što si odjavila emisiju na kako treba. Zahvalit ću se vama što ste bile moje gošće. Dragi Magnetik, hvala i vama što ste bili tu. Mi se gledamo i sledećeg vikenda od 17.45 na RAD TV-u.